Tuto! Lupa neko na vrata! Na vrata lupa neko! Neka lupa, pusti ga. Pa plašim se, ajde, idi vidi ko je. Neka, svi se mi plašimo na sve, na ono stvar. Pa možda manijak neki. A šta si rekao? Gdje lupa? Pa idi! Gdje bre, na vrata? Da! Da si preći noma da iziđe na vrata, možda neki manijak. Pa ko da ide? Pa naravno ti treba da ide, neću vada ja. Zidam vam neki siba, neka budala. A kakva si to žena? Mislim da si ti svoga muža. Dobar večer, komšije, izvolite. Dobar večer, komšinice. Dobar večer, komšije. Izvinite, znam da je kasno, ali moram da vas pitam, jel imate vi onu stvar? Đubre jedno, sram te bilo. Mrš odavde, mrš! Nema veze, komšinice, doći ću ja i sutra. Mrd. Šta se desava za sva? Neka budala ova što je kucala malo pre, na šta mi rekao? Ko je budala? A komšija onaj tu naš. Koga si se, opusti se lepo. Ali razroki, znaš onaj. A šta je zeleo? A zamisli šta me pita, kaže komšinice li imate li onu stvar? Šta se pitao? Komšinice li imate li onu stvar? Ono stvar? A rekao je sutra da će da dođe. Mamo mego, znaš šta sam razmislio? Da mu mi napravimo zasedu. Sutra ću ja da ga sve čekam, ako je rekao da će da dođe. Nisa se ti ne boji, tvoj tuta će da se odbrani. Uzet ću neko oruđe i uništit ću ga, da više ne postoji. Ajde da spavamo, laku noć. Sirivi s oblasima nama. Kako će to kidamo sad, kidamo sebi. Na sebe ne dopiramo govoru. Na sapo, stajem. Vremena mi majstor za ulokiranje nosi. Šta si si tako umusio kao da si nesto nije ništa? Ma razmišljam da neće onaj manijak da dođe stvarno. Ma nemoj si ništa da se brineš kakvi manijak. Šta si, si mi znao smije da dođe? A i onako spremio sam za njega oružje, imam Jagera. Mih Jagera? Ma nek brano pevaca, nego Jager onaj za posto se brise nas. Ne boj se, neće on doći uopse. Ja došao, to je on. Što mi radimo? Kreni ti do vrata, ja ga čekam iz vrata sa Jagerom. Ubićemo ga, ajde! Ajde. Otvaraj svrle, ništa se ne boji. Dobar dan, komšija. Dobar dan, komšinice. Kako ste? Eto, ja obećao i došao. Dakle, li imate vi onu stvar? Naravno da imam. E pa kad imate, recite vašem mužu da tu stvar traži od vas, a ne od moje žene. Izvoli, Srle, preuzmi ovo oružje od mene. Zaslužio sam mašine. Slobodno mi se upivaj. Polazi. Ne, da bude zbog moje žene. Polazi, ti kažem! A, baba će to papića. Tuto! Neko lupa na vrata. Sa kraja srme? Lupa neko na vrata! Lupa, spave. Pa plaši se, Tuto! Plašimo se, svi se plašimo, sve je normalno sad. Mihimo svoj spasinu. Nešto se sjeća. Polazi. Gdje da polazi? Tam. Sob. Ubijela kamer, mano. Lako hoće.